Nema ga des. Tako je. A ste izabrali dobro mesto. Tako, ali sve ispražnjeno, gledaj. Pa ispražnjeno. Dobar dan. Dobar dan. Vi ste predsjednik mesne zajednice Novi Zavojev, tako? Da. A ovde ste da promovišete vašu banicijadu, iskoristili ste? Pa iskoristili smo priliku da, kontrolišemo, da isponzorišemo ti ujedno mesnu zajednicu Temsku, da pomognemo, da uveličamo njihovu slavu i tako da se družimo. I da najavite vašu akciju. I da najavimo za sledeću godinu našu banicijadu, da dođu i oni. Šta znači ovo za sela? Vi to možete dobro... Pa mnogo znači za sela. Seljaci nemaju sad druge obaveze i druge priredbe, svih granke kao što je nekad bilo ili sedentje. Sad je ovo prava stvar za njih. Sve su... Što ste doneli sve ispražnjeno ovde? Pa da, to su... Znači da je bilo dobro? Da, to su prošlogodišnje kod nas što su bile pobednice prvo, drugo i treće mesto. Ovde ili kod vas? Da, ovde su sad došle. Tamo su bile kod nas prvo plasirane, prve tri, a ovde su došle najbolje. Kako beše vaš ime i prezime? Pejčić Zoran, predsednik mesne zajednice Novi Zavoj. Hvala lepo. Hvala. Dobar dan. Hoćete mi kažete šta vi imate sve ovde? Šta ste sve pripremili? Ovde je udruženje Zlatne ruke Stare planine, gde smo doneli, gde se uradila promocija starih planinskih jela. Tu se je našlo. Šta imamo sve ovde? Ajde ovde da vidimo. Imamo, šta je ovo? Imamo, šta je ovo? Imamo letnji džuveč. Dobro. Imali smo sarmice. Otišle sarmice? Da. Imamo salčići naši poznati, imamo štrudlu, imamo pogaču i eto, sve. Odlično, gdje su i puslice? Puslice nema. Svaka čast. Ajde, dođi da ne mesi baba. Bravo. Dobar dan, izvolite. Šta ste vi izložili ovde i hoću da mi kažete recept? Ovo šta je? Ovo je podrobica sa izdutricom. Kako vi to spremate? To spremamo, ispržimo luka, dobro. Stavimo izdutricu, stavimo majkinu dušicu, oho. Stavimo pirinač malo i zapečemo u renu i to je to. Posle dozgo jaje. E, posle dozgo razumutimo dva jaja i to je to. Šta ste još, vidim, sve su vam pojeli, šta ste sve još imali? Sve ste pojeli, evo, ovo je gulaš sa pečurkama. I pirinač. Pirinač isto ispržim luka dosta. Sa... Suprug se meša, ili on majstor u tom ili nije? Pomažim. A, pomažim. Pomažim. Dosta crnog luka, aha. Onda stavim pečurke da se isprže, a malo prokuvam pirinača tu drugu stranu. Aha, dobro. E, i posle, i suvo, i mleveno meso, sve to ispržim, pa posle red stavim peto, što sam ispržila red od pirinač, vegetu i tu stavim majkinu dušicu. Bravo. Ovo je pita otišla sa spanačem. Pita otišla, to je naš boja, ja sam si pravila kore. Dobro, kako se zovete? Janačković Violeta. Odakle ste? Iz Temsko. Temsko, bravo. Konačno, super. Makom su stariji, ima i mlađih domaćica ovde. Šta ste vi sve izložili? Pa izloženo je bilo, već više nema. A, već je nestalo. Nestalo. Sarmice od kupusa. Dobro. Zeči gulaš. Ovčarska pita na najstariji baki način, ajmokac od belog zečijeg mesa, kolačići stari vanilice, breskvice kojih više nema, keksići. Ajde ovo da mi kažete recept kako je za ovo. Da. Za gulaš? Za gulaš, da. Da odamo tajno. Crno, tajno, crnog luka se
dosta samo dugo... Samo malo da se bolje vidite, tako. Dosta dugo se tista crni luka na malo masnoće. Ja sam u ovom slučaju koristila maslo, znači staro. A, da, da. Sa malo vode, potom se dista povrće, šargarepa, malo paprike. U to se doda jedna kašika brašna i kuvano, parčići kuvanog zečjeg mesa. Krčka se potom, znači dugo bez zaprške, to je sve, znači ukupno, krčka se dugo, obzirom da se ja borim za zdrav način života i zdravu hranu, jer sam lekar, trudim se da što više zdravi, na stari i zdravi način kuvam. Svaka čast, kako se zovete? Ja sam Snežana Marinković. Bravo. A idu i ove... Sarmice. A za njih da mi kažete kakav je recept? Sarmice. Možete, znači dosta crnog luka sitno i seckanog se izdinsta na isto malo masnoće. Uvek ja dodam malo vode da bi napravio onu želatinu za masu sa malo soli. Potom posebno spremam meso mleveno kombinovano, znači juneće i svinsko. Potom se sve to sjedini, dodam malo pirinča i motao listove od kiselog kupusa. Onda se krčka, između se stave parčići slaninice, kad to bude ukrčkano, zapeče se u rerni, odnosno u ovim posudama, glinenim i tako. Bravo. Ostale samo koske, nema ništa. A šta je to bilo? Go? Otišao go, gotovo. Ma ima tamo. Ma ima nego... Da kriješ ga? Super. Ajde, Bato, stani tu. Ajde, svi učesnici. Ko je sve radio? Čekaj, pa ulijava.